prošlo subota, sunčan dan, lepo vreme. Ja sam gde ste vi krenuli i zbog čega ste se za vreme protesta našli na mostu? Ustala sam 15 do 9, normalno sve to, i odjednom donesem odluku, pa divan sunčan dan, za razliku od petka kad je padala kiša. Mogla bih da odem do kuće, do sela, u Pećince. U Pećincima, moje selo su Pećinci, da uzmem tamo neke sitne stvarčice i da odem majici na groblje, jer joj je bila godišnjica. Vratila sam se, u 1.15 sam pošla sa groblja i očekivala sam da ću da stignem do kuće, 2 sata ja ću biti kod moje kuće. Međutim, to nije bilo tako. Kad sam izašla, meni je prišla jedna mlađa osoba, možda tako kao vi, u zelenom mantilu. I kaže, gospođo, gde ćete? Ja kažem, idem kući. Ja nju ispričam ovako u kratkim crtama šta je vama i ona meni kaže, recite da idete u hitnu pomoć pa će vas možda pustiti. Ja kažem, ja idem kući, ali recite da idete u hitnu pomoć. Dobro, ja sam rekla onima tamo, gde ćete, stanite, znate ono, udaranje po kolima i to. Da, ja kažem, idem u hitnu pomoć, molim vas. Ne može. I odjednom, sa leve strane meni, vi tu ne možete da vozite, jedva samo da vam se ne ugasi auto. Sa leve strane meni, na levi far, stane ta gospođa koja je na slici, ta sa tom žutom kosom, i ona stane i kaže, zar vas nije sramota da me gazite ovde? Sram vas bilo, Vučićeva, Botušo, sendvičarko, sram te bilo, šta mi radiš? Onda sam ja izašla napolje, tek tada, i rekla, ja vas nisam udarila, niti sam vas povredila. Dozvolite mi prolaz do hitne pomoći da vas odvedem da konstatuju vaše povrede nanete mojom vožnjom. A ja sam pošla i idem kući i idem u hitnu pomoć jer je već kasno. Ja sam dijabetičar, treba da stignem na vreme na ručak u 2 sata i da popijem svoju terapiju. Trebala sam da stigne već kući, jer mi je vreme za ručak, moram terapiju da uzmem. Pa vam je seri. Ja vam ne mogu da ispričam šta su oni meni svašta. I psovke, i koliko su me platili ovi da se ja tu nađem, da ja njih provociram. Ja sam bila toliko šokirana da jednostavno sam ponovo se vratila u auto, posle toga i sela i rekla, pa šta ću čekaj tu? Pa vam kažem da su htjeli da me baču u Savu, da me rashlade malo. Hoćete da vas malo rashladimo u Savi, gospođu, ako vam je dosadno da sedite i da čekate. Kako mogu da se osjećam? Imam 74 godine, hroničar sam. Kako mogu da se osjećam jadno, bedno, poniženo? Kad vam neko upućuje raznorazne psovke, šta bi mi sve radili? Mislim, neprijetno mi je od vas sve da kažem. Gde bi me sve nabili, šta bi mi radili? Jel vam kažem, bacili bi me u Savu da plivam, da se malo rashladim. Vučićeva plaćenica, Vučićeva sendvičarka, Vučićev bot. Šta vam je Vučić u fam? Ja ne mogu sve da ispričam i da se setim ovog trenutka šta su oni meni sve. Ovaj bio mi je tako otvoren prozor, oni se nadnesu na prozor. Sram te bilo, babetino, gde si pošla, psovke, opet to kao da su se svi dogovorili da iste stvari ponavljaju. Ovo i to, ja ćutim jednostavno. Pa osjećala sam gušenje, osjećala sam da mi je neverovatno, jer meni šećer skače najviše na nervnoj bazi. I onda sam odmah uzela čašu vode i popila, i uzela sam nešto slano, pojela, i popila pola demetrina, i popila jedan glukofaž, terapiju koja mi je na mesto ručka, nije bio kompletan ručak. I bila sam potrešena. Kako mogu da se osjećam? I onda posle tog popijenog demetrina, kad sam pošla na spavanje, već je bilo, nisam naravno mogla da spavam, to nije bilo. Ja uzmem i popijem još pola bensendina. I onda sam pokušam da čitam knjigu, nisam mogla da čitam. Rekli su mi ovako, i kaže,
kud žuriš, baba, kući da gledaš Pink? Jer sve mi kaže, Pinkušo, ja kažem, baš tom, Vradonji, tom muškarcu, kažem, ja nemam televizor i ne gledam Pink, a vi, ako imate para, dođite u kuću moju sa televizorom novim i programirajte mi šta ću ja da gledam. To su bile moje reči. Da vam kažem nešto, ja nemam knjižicu ni jedne stranke. Uvijek sam bila i glasala za onog ko mi je, za njih nikada nisam glasala, za Đilasa nisam nikada glasala, ni za tu stranku. I kad su oni bili na vlasti, nisam izlazila jednostavno na te izbore. Na prošle izbore za Vučića nisam, jer nisam bila u Srbiji. Nisam, kad je bilo glasanje, nisam bila. Samo sam jednom glasala za njega za vreme njegovog mandata. Eto. Glasala sam svoje vremeno još za ovog Koštunicu. A da sam bila ono iz... Potpišite se na neki spisak, znate ono presretanje, ona kod pijet, ma nikada ništa.